pravo da ti kažem, nika spremnija, a nika bolesnija, ali ove koncerte ne propušta, žao mi što nisi ništa skrila. Bila sam tu zaradila i vjerujem mi da sam rekla jutro su 6, a ustalo 9. Cijel dan obavno se više sam kola zajedno i pričam, ali sam rekla večera se ovaj spektakl ne propušta, večera se Sveta Đuska igra i onda i malo popiješ moje pićence i da uživo u tajnu uzmanu njenim pesmama. Ja mislim da svi slušamo 24 časa. Jel' možda čuješ? Čekaš večeras? Ja ne mogu da odaberem, meni su sve njene pesme, pogotovo sa poslednjeg albuma, baš su dobre, ali 2 i 2. Mislim da mi je... Kako da ne, kako da ne. Zdravo ti kaže, videla sam napisala pesmu za Cehu, ali se čuju brzu koja je pesma bomba i to je pravi, pravi srekin stil i ovaj, mislim da je pogodila što postane, a tako da posle kad prođe koncert i haos i sve da se malo odmrk, pa ću ja da pozovi da vidim da će možda pa nisam razmišljala, a prvo da ti kažem jer sam najavljivala sa Dragom Čekićem na klubom jer tražimo pesmu toliko dugo, ne znam kaj to možete, ja napišem za meni od Dragom. Da možeš da piviš ko što voli što da važe, to je stih i stejne pesme bi stavila na telo. Da li bi stavila? Da pijemo to jutro. Šalim se, pa ne znam. Stvarno ima mnogo da bi pesma, jedini tekstovi su sad postavili. Ja inače ne volim pesme koje su kao ovaj, smisla, ali oni imaju pesme koji su razdrije za baladi, koji su emotivne i pesme da se osjetiš možda na kraju. Dakle, da nekako mislim da za sad ću dušu, Kaša, možeš? Možeš. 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 Možeš